Da li vam je dosadila vaša stara majica? Zar ne biste želeli da je malo osvežite? Možete to da učinite uz pomoć jedne alke, odnosno minđuše i providne gumice. Stavite minđušu ispod majice, a zatim ovako gumicom privežite. Ukoliko još uvijek niste zapratili kanal, učinite to sada. I pogledajte kakva transformacija. Od stare dosadne majice napravili smo novu. Da li vas muče tragovi pudara na majici? Ako je tako, pogledajte kako to možete da rešite. Ja ću demonstrirati na ovoj beloj majici i zalepit ću ovako ovu traku, pa ću ovaj deo isprskati šamponom za suvo pranje kose. Ovaj drugi deo neću prskati, a sada ću uzeti puder i staviti malo na Beauty Blender. Pa utapkati. Kao što vidite, ne ostaje ništa, a ovde ostaje. Nema osobe kojoj se nije dogodila ova neprijatna situacija. A možete rešiti vrlo jednostavno uz pomoć dnevnih uložaka. Jednostavno, kada nosite majice koje su tamnijih boja, zalepite ispod 2 tanka uloška i ona će upijati znoj, pa neće ostajati fleke. Uvlačenje konca u iglu može da bude veoma naporno i dosadno ukoliko ne vidite dobro. Ali ukoliko vrh konca premažete providnim lakom i ostavite da se osuši, sledeći put kada vam bude trebalo da uvučete konac, bit će veoma lako i jednostavno. Mame koje doje se vrlo često susreću sa ovim problemom. Također možete da rešite uz pomoć uloška dnevnog koji je potrebno da ovako isečete na 2 krugića, a zatim da zalepite ovako na brus. Bilo bi bolje samo koristiti one malo deblje uloške, ne ove baš tanke, i problem je rešen. Najviše volim da pravim ovo čudo, a to je da u jednu teglicu sipam nekoliko kašika šećera, dodam malo maslinovog ulja, dodam malo i kokosovog ulja i sve dobro promešam. U sve ovo možete da dodate možda i malo eteričnog ulja ukoliko želite da dobijete lep miris. Zašto se ovo koristi? Pa koristi se za peeling. Kada se tuširate, možete da napravite jedan lep, prirodan peeling tela koji će vašu kožu učiniti sjajno mekom i predivnom. Kako biste izbegli neprijatna iznenađenja poput zarađelih tragova od proizvoda kao što je pena za brijanje u vašoj tuš kabini, postoji jednostavan trik koji možete primeniti. Pre nego što je uopšte stavite u tuš, premažite tankim slojem providnog laka za nokte pa ostavite da se osuši. Na taj način ćete zaštititi površinu od zarađelih mrlja i ostalih nečistoća. A ako vam se dešava da vam nakit crni i ostavlja ovako tragove, mali trik jeste da unutrašnjost recimo prstena premažete lakom, sačekate da se osuši i evo ga. Ukoliko uzmete nekoliko kašika vazelina, naprskate svojim omiljenim parfemom nekoliko puta, promešate, možete dobiti jedan veoma praktičan za poneti parfem, da kažem, odnosno parfemsku kremu koja divno miriše. Ukoliko vas žuljaju cipele, možete jednostavno da uzmete ponovo dnevni uložak i da isečete ovako jedan komadić. A zatim zalepite. Na taj način možete sprečiti dalje žuljanje. A ukoliko vam se noga kliza u obući,
i znoji, onda je najbolje da zaštitite obuću i da vam noga ne kliza tako što ćete zalepiti dnevni uložak. Kada vam se desi da vam je kosa masna, a nemate vremena da je operete, nemate šampon za suvo pranje, možete da koristite, ukoliko ga naravno imate, baby puder i da jednostavno ovako malo utapkate, uradite ovako i osim što divno miriše, izdržat će kosa još jedan dan. Ukoliko vam se desi da ostanete bez rolona ili antiperspiranta u spreju, ne brinite. Iskoristite ovaj jednostavan trik. Jednostavno istresite malo baby pudera na dlan i nanesite ga ispod čistih pazuha. Baby puder će ne samo osvežiti, već i upiti znoj, ostavljajući vam prijatan miris i suvoću tokom čitavog dana. Ukoliko vam se stalno dešava da kada se sagnete, naočare skliznu i padnu dole, onda možete da se poslužite ovim trikom. Ukoliko je ovaj deo metala, pažljivo savite ovako na dole, samo pazite da ih ne polomite. I na taj način će naočare mnogo bolje stajati i neće više padati. A jedne obične salonke mogu da se nose na više načina. Ukoliko im stavite ovako ove ukrase za obuću, njih inače možete da kupite na AliExpressu, možete da se poslužite i ovako ovim trakicama. Znači najobičniju traku stavite ovako i umotate i možete dobijete potpuno novu obuću. Možete stavljati i minđušice ili neki broš, a evo pogledajte ove mašnice kako divno stoje. Za efikasno uklanjanje neugodnih mirisa iz obuće jednostavno ubacite po kesicu čaja koja će upiti i neutralisati sve te neprijatne mirise. Tako ćete osvežiti svoju obuću i učiniti je prijatnijom za nošenje. Ukoliko vam se dogodi da vam ispadne igla na pod ili tepih, verovatno imate barem jedan magnet na frižideru. Iskoristite taj magnet kako biste lako pronašli izgubljenu iglu. Ako vam čarape puknu, možete da iskoristite naravno providni lak ili jednostavno lak za kosu, a također još jedan trik za uvlačenje konca u iglu jeste da vrh poprskate lakom. Ostavite like, a ja se iskreno nadam da će vam se dopasti ovaj video.